Ti što hoćeš mandarinu? Ja sam iz Engleske. Može, daj. Može, a? Evo, izvoli, brate. Izvini. A brate, ja bi jeo sve to, brate. Sve. Da, mislim, ja volim ono da jedem i to sve, Ja ali isto sve. kjer mi je nekako naš, ono, to mi je, Šta fali? pa ne znam, nekako mi je, Ja bi- žao mi je, to mi stvarno žao, zato što ono, Ja ne bi mačku jeo, ja mačke mnogo Kerovi volim. s nama, Mačke ono, ne bi evoluirali jeo. zajedno, razumeš? Mačku bi mi bilo krivo, ne bi nikad pojeo mačku. Bio bi dve ma ne mačke bi i mačke, treći ne bi bi pojeo. Brate, isto. Brate, iskreno. Kerovi su slatki, brat, kerovi, ne. Ja volim te pogled. Da, kerovi. Mačke nemaju, mačke su onako... A ja mačke... Ne, da mogu ja tebi ja razvijem glavu. Ček, iće, brate, to bi ja vrada kao mačka, brate. Pa da su veći od nas, vjerojatno bi nas jele, mislim. Sva sreća, pa nisu ono.